Dobro večer, dragi gledalci. Dobrodošli u drugu emisiju Zoomiranje specijal, koja ima ambiciju da se posveti oživljavanju dijaloga o Kosovu i da različite zastupnike ideja oko rešavanja tog gorućeg pitanja uključi u program. Kad država neće, onda smo mi rešili privatnom inicijativom to malo da pospešimo. Večerašnji gosti su sticam okolnosti opet sa Filozofskog fakulteta. Profesor doktor Miloš Ković, ja ne znam, docent ili profesor? Vanredni profesor. Vanredni profesor. I ovo, Bakić, ti si još... Docent. Još, ta levica slabo napred. Mi smo ta generacija, ne, to je generacijski problem. Preozbiljno shvatamo svoje obaveze. I već je sama najava izazvala pažnju. Mi smo to reklamirali, ono, emisiju. I ljudi očekuju od vas sukob desnice i levice, što ja nadam se da neću ja morati da moderiram to na taj... Bacate peškir. Sunđer i... Da. Nemojte, momci. Tako da, da li je to sukob desnice i levice ili dva pogleda na budućnost srpskog naroda, države ili tako dalje, to nije bitno. Mislim, bitno je, ali hoću da moram obavezni program. Ova emisija se gleda, to je jako širok obuhvat lokalnih televizija, TV Šabac, TV Sandžak, T1 Zaječar, Telemark Čačak, Valjevo Plus, Kraljevo, TV Forum Prepolje i emituju se redovno na portalima Južne vesti i Užičke nedelje, plus na sajtu Vremena, YouTube-u, i ne znam šta. To ni teorijski ne može niko da izračuna koliki je mogući obuhvat toga. Samo znam da je prošlo na YouTube-u da su gostovali Vuletić i Antonić. Oko 40.000 ljudi samo na YouTube-u videlo. Dakle, ima ona neku svoju percepciju i počinje da raste interesovanje za tu emisiju. Čak se čude ljudi što to nije svake nedelje, neko svake dve nedelje. Kud ćutimo o Kosovu 20 godina, pa ne moramo baš sad svake nedelje da pričamo, možemo i u dvonedeljnom terminu. U svakom slučaju, to je to. Samo još da izvadim ovaj apel, dobio sam ga napokon. Oni ga štampaju ko levica što je nekad letke štampala. Parlitik. Da, ono. Dakle, to je taj apel za obranu Kosova i Metohije koji je potpisalo 100.000 ljudi, ja ne znam, verovatno bi mogli i više. Potpisalo ga je 13.500 do dana današnjeg. A ovo je prvih 200 potpisnika. To je sad propaganda 13.500. Pa imate sajt, pa izbrojite, pogledajte. Samo 13.500 Kosovo. To je dobra primetba. Ali za sada je ovo, za sada. Apel za obranu Kosova i Metohije. On je objavljen kao plaćeni oglas u Politici u božićnom izdanju i ozbiljan je problem naći ga na ovim opštim pretraživačima. Ukucate Politika, apel, nema ništa. Ukucate ovde, nema. Možete ga naći u specijalizovanim sajtovima i preko imena ljudi koji su ga potpisali. Eto, dakle, to je to. Kad dobijete ovo u sanduče, nemojte da vas... iznenadi. Ono što sam ja hteo da kažem, to je da je ne slagao sa celim apelom, sa delovima apela ili ne znam šta, da je to jedan od većih doprinosa dijalogu o Kosovu. Pre pojave tog apela to je spalo na vređanje ovog Amfilohija i to, a ovo se pojavilo nešto što je utemeljeno iza čega stoje neki potpisi i vrlo diskretno počeo razgovor o tome. Dakle, ja mislim da je ovaj apel doprinos jedan dijalog, ovo me zanima, pretpostavljam da si čitao apel, možda si ga dobio već u sanduče. Nisam, čitao sam na internetu. E, dobro. I tvoje mišljenje? Moje mišljenje je da je svaka priča o Kosovu odavno odocnala. Drugim rečima, vi možete raspravljati o onome što imate. A ako nešto nemate, onda je rasprava uglavnom bespredmetna. Države
ima na nekom području kada na njemu postoje državna vojska i policija. 1999. posle predvidljivog poraza od NATO-a i potpuno zločinačke agresije jedne isto takve zločinačke organizacije, Srbija je izgubila Kosovo. Najveći deo Srba sa Kosova se tada iselio. Decenijama unazad teklo je iseljavanje takođe Srba sa Kosova. Onog trenutka kad vi nemate vojsku i policiju, taj narod koji tamo živi ostavljen je na milost i nemilost što albanskim mafijašima, što srpskim mafijašima. Mi sada vidimo da je Oliver Ivanović izgubio život. Čovek koga su svi poštovali. Neko se slagao, neko nije, u manjoj ili većoj meri. Ali ja nisam upoznao ni jednog čoveka ovde koji njega nije poštovao. To se obično kad neko gubi i strada tragično, Ne, ne, ima taj, puno napada na njega odavde. Ima taj lažni, lažni pijetet se uspostavlja kao oblik konsenzusa. Druga je stvar što ga je vlast ovdašnja predstavljala kao izdajnika pred izbore. Pa oni kažu da je to predizborna... Ovde se ne razlikuje politički govor od civilizovanog govora, jer, naprotiv, obrnuto. Problem je kad nekoga označite izdajnikom, vi ste ga zaista stavili na vetrometinu. Ali govorimo o ljudima koje ja znam lično, koje poznajem lično. Nisam upoznao čoveka koji je prema Oliveru Ivanoviću imao negativan stav. Nijednog jedinog. I u tom smislu, kada takav čovek bude streljan, sve vam je jasno. A mene je sramota da kažem da sam ga dobro poznavao. Prosto to, sad svako ko izađe kaže, ja s Oliverom prst i nokat, mi smo se nešto znali. On je imao tamo jednu funkciju koja je dosta neobično bila. Čak je bio u jednom trenutku, ja mislim da je to bilo više nesnalaženje jedno bio. Vodio te čuvare mosta, to je mislim, to je svaka čast im, to su neki obrijani do glave ovakvi difovci neki. To, on je to nešto probao da kontroliše i u tim kriznim trenucima, neposredno ono, reko, razdvajanja te granice, oni se održavali neki mir i red, ali ne samo na mostu, nego i u kafićima i u kockarnicama i ne znam šta. Ništa baš tako nije idealno, pa nije bilo ni to. Ali mi da se vratimo ovoj suštinskoj priči. Inače se ne slažem s teorijom albanska srpska mafija, mi su to povezane mafije. Jesu povezane. I da mafija je mafija. I da oni nikakve prepreke nemaju zajedno da rade. Posle onih većih ratova između Srbije i Hrvatske, Srbije i Bosne, prvo ko se udružio, bila je mafija. Posle toga je strada, pa sportisti. I tokom rata su oni sarađivali. Sarađivali, naravno, razmenjivali cigare za municiju. Utovarivali jednim drugima belu tehniku. Prema tome, mafija je u pitanju. A mi da se vratimo ovom apelu. Kako vi procenjujete percepciju? Natićemo u suštini. Kako ti procenjuješ percepciju tog apela u javnosti? Pa evo, da li imate prohodnost neku da zastupate? Da, da. Prohodnost je takva da Radio Televizija Srbije, vaše pravo da znate sve, javni servis građana Srbije, naravno ne vlasti Srbije, nije objavio ni jedno slovo iz tog apela. Ni jednog potpisnika. Dakle, taj apel je do sada potpisalo od preko 13.500 građana. Potpisalo ga je blizu 200 profesora univerziteta, među kojima su Divna Vuksanović, Milo Lompar, ljudi na različite orijentacije. To su profesori iz Beograda, iz Novog Sada, iz Niša, iz Kosovske Mitrovice, iz Banja Luke i iz Nikšića, iz istočnog Sarajeva. Potpisalo ga je 12 episkopa Srpske pravoslavne crkve. Nije tu samo mitropolitan Filohije ili vladika Atanasije, tu je vladika Lavrentije Šabački, tu je vladika Raško-Priznanski Teodosije. Potpisalo ga je otprilike toliko akademika, među kojima su i Matija Bećković i Dragoslav Mihajlović, i Miroslav Tešić i Predrag Piper, i Kosta Čavoški i Danilo Basta. Da ne, svako nabrajanje ogrešenja nekoga ste zaboravili. Razumete, mlađi svet, tu vam je Dimitrije Vojnov, pisac, scenarista, tu vam je reditelj Predrag Gaga Antonijević, Dušan Milić, Danilo Bećković,
Goran Radovanović. Što će Gage da se obraduje kad kažeš da je mlađi, ali dobro. Pa dobro, da, ajde, tako je. Tako. Ali to je prosto, većinski ti reditelji koji su to potpisali, to je neki mlađi svet. Ivan Jović, evo, on je negde naša generacija. Dakle, i šta dobijete od toga? Dobijete to da RTS u udarnim vestima, udarne veste stavlja neke izjave koje su date onako ampasan nekih naših akademika, koji se svode na to da smo Kosovo davno izgubili i da je velika Albanija realnost. Pri čemu se prećuti, recimo, jedna izjava 10 njihovih, ovo su glavno akademici, 10 njihovih kolega. I onda imate predsjednika Republike koji izađe pred kamere i dva puta to kaže, na RTS-u i na televiziji Happy, ako se ne varam, kaže, to, pa kaže, to su potpisali, kaže, Ković, onda onaj koji bije žene, Obradović, onda ona koja je zabranjivala Darvina. Dobro je što ne bije žene. E da, ne, ali kad se kaže Ković, to vlada implicira sve ostalo. Dovoljno reći Ković. I kaže Maršićanin. I taj način defamira jedan dokument. Dakle, RTS nije objavio jedno slovo, ali je objavio napade na apel. Imate Marka Đurića koji kaže, taj DSS koji kao stoji iza toga, kaže, oni reže i zavijaju. To je rekao Marko Đurić. Imate, dakle, RTS ne objavi apel, a objavi napade na apel. Dakle, to je, date, svako je društvo građansko. Pa je moguće, Koviću, da si iznenađen, tako? Pazite, čitao sam o tome, ali sada možda dajem previše značaja sebi, jer ja sam jedan od pokretača apela. Ali evo, Jovo Bakić se tim davno suočio. Če oni vas napadaju? A na javnom servisu koji vi finansirate, ne daju vam da kažete, ljudi, ali ja mislim ovo, evo, ja sam potpisao taj apel, pa sad vi slažete se ili ne slažete. I sad, a kao teče unutrašnji dijalog, što je rekao Đako Nenad Ilić, pa slušajte, ako je ovo unutrašnji dijalog, dajte nam libreto, da znamo koju pesmu da pevamo. Dajte nam scenario i kažete, ovo je unutrašnji dijalog, znači Koviću, ne znam, Koprivica, Jovanoviću, akademici, 12 vladika, nemojte to da radite, nego evo vama libreto, pa pevajte. I onda mi ne bi pravili ova iskliznuća, mi nismo teli da izazivamo probleme. Znači, imate 13.500 građana Srbije koji kažu, mi ne želimo nikome da uzmemo vlast, nikome da uzmemo pare. Mi samo kažemo, hajde da zamrznemo konflikt. Jer imate Jerusalim, imate palestinske teritorije, imate Pridnjestru, imate Kipar. Mi ovdje izričito pominjemo Kipar. I ovo je pomenuo Olivera Ivanovića. Pogledajte izjave Olivera Ivanovića pred smrt. On je pominjao kiparski seriju kao jedan. Kada smo mi to pisali, ja to nisam znao. To je u dlaku ovo što mi kažemo. Dakle, zamrznimo konflikt, sačekajmo. Sjedinjene Američke Države su i dalje najjača sila sveta. Oni stoje iza Albanaca. Albanci imaju albanski šovinisti. Imaju vetar u jedra. Ali vidite, današnje Američke Države liče malo na brod bez kormilara. Imate sukove Trumpa sa unutrašnjom državom, sa ovom dubokom državom. Imate Brexit, probleme u Britaniji. Znači, Kina raste, Rusija ima neke svoje probleme, imaju NATO na svim granicama. Pominjao si ti Indiju u jednom tekstu. Moguće, pa ne, pazite, svet je očigledno ide ka nekoj multipolarnosti. Šta je ovaj apel? Pazite, ovaj apel se ne poziva na kosovski zavet, ako misli na to. On se poziva na realizam. Znači, razum i iskustvo, međunarodni odnosi, na tom planu će se rešavati pitanje Kosova. To je odnos snaga, to je nerealistička teorija koju naročito anglosaksonci promovišu. Znači, menja se odnos snaga u svetu. U ovom trenutku NATO je usisao Crnu Goru, usisava Makedoniju. To je realizam. Mi tamo imamo okupatorske trupe, to je baza Bonstil. To je sve realitet. Ali to vam je, pazite, znači, učitajte odnos snaga, da vidimo što nam kaže iskustvo, da vidimo što nam kaže razum. Dakle, apel pledira na razum. I drugo, što je po meni ključno, to je ovo kad Jovo kaže, on je u pravu, mi tamo nemamo svoju policiju i vojsku, ako je trebalo da ih imamo po rezoluciji 1244, ali mi tamo imamo 120.000 naših građana. 120.000. I šta ćete? A ovi drugi, da li su naši građani? Naravno da jesu, ali ovi drugi kažu, mi nećemo da budemo u sastavu Srbije, ili tako je ovo? A ovi 120.000 kaže, nemojte nas ostaviti. Sad nam dođe neko koji vam kaže da bismo sačuvali ti 120.000 ljudi. Naša država treba da napusti Kosovo i Metohiju. I tako ćemo ih sačuvati. I da ih, ti si lepo rekao, dakle, vi ih ostavljate kome? Ne ostavljate ih Bugarskoj koja je deo Evropske unije. Ne ostavljate ih Rumuniji. Ne ostavljate ih, ne znam, ostavljate ih Hašimu Tačiju, Ramušu Haradinaju, Ediju Rami i ne znam kome još. Gde su Srbi? Evo, recimo, uzmite Republiku Albaniju, Edija Rame. To vam je istorijsko iskustvo. Gde su Srbi tamo? Idite u Skadar, bili ste. Oni ljudi imaju albanske lične karte. Znači, po mom mišljenju, to je prvo osnovno pitanje etike i građanske svesti. Koja je to zajednica od antičkih polisa do pravoslavnih parohija, do modernih nacija, država? Kriminalne grupe imaju svoj unutrašnji kodeks, etički. Kada ga prekrše, kriminalna grupa se raspada. Ma što misli o njihovim etičkim kodeksima? Tako mi sa zajednicama, nacijama. Vi napustite 120.000 vaših građana. Ako mislimo da ćemo tako da rešimo problem,
i da će tu sve da se završi. Onda se varam. Hoćeš ti da prekidaš profesora Kovića ili ću morati... I ti kako sam disciplinovan u Čuta? Miša i ja ne samo da smo kolege, nego i već više decenijski prijatelji. Da, i čujem da često razgovarate. Pa u ugostiteljskim objektima beogradskim se srećemo. Mi se tu ne slažemo zato što se bojim da Miša ima jedan emotivan pristup. I ono što ja mogu da vidim kod velike većine ljudi koji se zalažu za ono što i potpisnici apela traže, to je u stvari emotivno pristajanje uz tih 120.000 ljudi. I naravno da ja tu ne mogu ništa da kažem. Naravno da se ja slažem s tim da te ljude ne sme čovjek da napusti. Ali meni se čini da je posle priznanja velikih sila, razume se ne svih, manjih dela planete, ali Sjedinjenih Američkih Država, Nemačke, Velike Britanije, Francuske. A s druge strane su Rusija, Kina i jeste, ostali. Jeste, ali dakle, Rusija i Kina će u najboljem slučaju, i to zapravo ako imamo u vidu Kinu, doći na svoje za par decenija. Do tada treba preživjeti. Meni se čini da je to vrlo teško. Prosto rečeno, mi nismo blizu Kine. Mi se graničimo sa svih strana Evropskom unijom i NATO. A Rusija? Rusija je isto daleko kao i Kina. Dakle, ali nije dalje od Velike Britanije. Sa istoka se mi graničimo zemljama koje su članice NATO-a. I koje su manje više priznale. I one su primljene u Evropsku uniju. One su primljene u Evropsku uniju samo zbog toga da Rusija ne bi mogla efikasno da se meša. Tako su nagrađeni. I prosto to je stvarnost na terenu. Druga stvar, možda još značajnija od ove o kojoj sam govorio. Povratak države Srbije na deo njene teritorije koje se zove Kosovo i Metohija znači obračun sa stanovništvom koje to ne želi. I to vrlo verovatno znači, u najboljem slučaju, etnički progon tog stanovništva. Pa probali smo to već. Pa nas su prognali odatle. Da li ćemo da legalizujemo situaciju? Pa znam, ali pre toga je takođe Srbija kao država pokušala da intervenše na način da pacifikuje. Pre čega imate decenije proganjanja Srba. To nije uspelo ni Leki Rankoviću koji je raspolagao ozbiljnijom silom. Ne smete legalizovati stanje nastalo progonom. Nikada ne bih pristao da po cenu etničkog progona, a u najgorem slučaju tu može još i razna druga, da ne koristim reč koja je inflatorno korišćena i zbog toga ne želim sada da je koristim, ne bih želeo da u istoriji sveta ime srpskog naroda bude pominjeno zajedno sa nemačkim nacistima, sa Turcima koji su nad Jermenima izvršili to što su izvršili. Dakle, prosto rečeno, ja se bojim da mi bez velikih zločina, masovnih zločina, tu teritoriju ne bismo mogli povratiti. Evo o čemu se radi. Niko razuma se na to ne smije zalagati. Da, dobro, ali pričat ćemo o modelu eventualno zamrznutog konflikta. Ja mislim da će biti zamrznut sam od sebe, jer niko tu neće pokazivati u ovom trenutku velike ambicije da uđe u neke ozbiljne pregovore oko pravno obavezujućeg sporazuma. Ova albanska vlada, kakva je, takva je, njihova je. Mada jesmo i mi birali dobrim delom, ali dobro. Ona prosto ima problem
ona ima problem da vlada sobstvenom teritorijom. I ona teško može neke odluke da donosi koji su u skladu s onim što su potpisali briselskim sporazumom ili ono što su dobili kao nalog. Prema tome, verovatno jeste budućnost da u određenom periodu to će biti zamrznuti. Hteli to ili ne, bit će zamrznuti konflikt. E sad, pitanje je posledica tog zamrznutog konflikta. Ja sam pun uvažavanja za istorijsku dimenziju tog problema Kosova i ne znam šta. Na kraju krajeva, ovi su djedovi iz Hercegovine pa bili u Americi, došli kao solunski dobrovoljci, vratili se u Srbiju i kolonizacija prva Aleksandrova, ona Aleksandra Karađorđevića i najstarijeg tog Đorđa, koji je ekstremno bogat čovjek bio. I to kao gde ćemo da se kolonizujemo iz krša hercegovačkog nekog iznad Stoca. Idemo u Metohiju. U Vojvodinu nećemo da se takmičimo sa Švabama. Idemo na Kosovo, tamo nema ništa. Izbilja napravili prvu hidrocentralu, struju i ne znam šta. To je bio jedan period jednog entuzijazma kada su ljudi tamo odlazili, ulazili u ozbiljne industrijske poslove. Oni su pobegli već 36. 7. 1936. 7. Čim su do para došli, jedan studirao u Parizu, drugi u... Svi su odlazili prosto sa Kosova. I to je neodrživo bilo. Moj dede je govorio, kaže, ovi komunisti da nisu došli na vlast, pošto ima akcije u Trepči. Kaže, sad bi irski žandari čuvali nas tamo. Pošto Trepča je engleska bila u suštini, kaže. Nego, uzim... A možda i škotski. Molim? A možda i škotski. Možda i škotski. Vrlo često. Ali sad je pitanje da zamrznuti konflikt je nekad tako. Ja mislim da je to, ali pitanje je što imam mi od toga. Šta je? Da. I šta taj, ajde, šta mi imamo u Beogradu? Mislim, ovde postoji jedna ta cinična, ja bih rekao, hladnoća prema patnji tih ljudi. Mi nemamo mogućnost da saznamo adekvatno kako ti... Imamo. Sednete u autobus ovde do Goraždevca. Ko će da ode? Ko će da ode do Goraždevca? Niko vas ne može da spreči. Sednete u autobus u Beogradu, imate dva puta dnevno. Idite u Goraždevac, 600 ljudi, od toga 100 dece. Bio sam ja na Kosovu. Sve je emocija i ovo. Bio sam ja na Kosovu više puta. Ja govorim o većinskom raspoloženju. Ti kad gledaš te ankete o preferencijama narodne volje, onda je ono, prvo da zdravlje, pa veća plata, pa ne znam šta. To je prirodno. To je prirodno i Kosovo se javlja na 5. i 6. mjestu. Ali to je kad je u pitanju jedna anketa, a kad je u pitanju nešto emotivno i dublje, onda je verovatno tu dolazi do promjena i Kosovo može biti jedan od ključnih faktora. Pitanje je sljedeće. Da li je bolje tragati za pravno obavezujućim sporazumom koji ne uključuje u sebe priznanje stolice Kosova u Ujedinjenim nacijama ili zamrznuti konflikt na ovom nivou? Ja mislim da od zamrzavanja konflikta šteta se prosto pravi, jer Srbija nema kapacitet da dugo izdrži zamrznuti konflikt. A posebno ti ljudi dole, koji onako kukaju. Ako je reč o zamrznutom konfliktu koji iz naše vlasti pomenju, to je onaj opšti okvir o pristupanju Europskoj uniji gde se kaže... skoro doslovno, pravno obavezujući sporazum, kao da svaki sporazum nije pravno obavezujući. O sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine nije Srbija i Kosova. Pa vi imate vrlo jasno da to implicira i nesprečavanje međusobno u pristupanju međunarodnim organizacijama, među kojima su Ujedinjene nacije. Sad mi možemo da kalkulišemo šta bi bilo kada bi bilo, ali mi smo ostavljeni u limbu. Mi smo ostavljeni u limbu. Znači, to vam je onaj Ischingerov plan koji nama već nuđen. Znači, model dve Nemačke. Priznamo se međusobno sa tim granicama u kojima smo, to su Srbije i Kosovo, i onda zajedno idemo u Ujedinjene nacije. S druge strane, apel se zasniva na predlogu dva Kipra, odnosno Kipra, podeljeno Kipra. Kad vi pitate mene to, šta je alternativa? Evo, dakle, i ovo pominje emocije, sve je emocija. Dakle, emocije kada mi kažete, pazite, na emociji počiva 1914-1941, sve je emocija. Emocije kada vi kažete da mi te ljude napustimo, da oni ostanu u državi Kosovo sa Hašijem Tačijom, Ramušom Haradinem, nego da mi gledamo šta je. To je emocija straha. I to je emocija sebičnosti. Mi ostanu sa Aleksandrom Vučićem. Pustite, nije isto. Dobro, pa da, nije isto. Pazite, zato što su ovi ljudi proterali preko 200.000 ljudi. Što hoću vam kažem? Znači, ovo, realizam je pitanje.
Dakle, to nije samo pitanje emocija, građanske svesti, to je pitanje realizma. Znači, uzmite hipotetičnu situaciju, pustili ste Kosovo, potpisali ste pravno obavezujući sporazum. Da li vi zaista verujete da će albanski nacionalisti da stanu tu? Da ih ne zanima Preševo, Bujanovac, da ih možda ne zanima Niš. Vi među njima imate radikalne islamiste. Pa dobra, šta, gde su granice njihovih ambicija? Otvarate pitanje stare Raške. Dakle, i pitanje Republike Srpske. Pa znam, ali pitanje je da li to pitanje zatvara zamrzavanje konflikta. Ja ne verujem. Ne, pa zamrzite. Vi zamrzavate konflikt na Kosovu. Izvinjam. Ne puštate ljude da dođu do Republike Srpske, do Niše, možda do Vojvodine. Stali smo kod snaga. Vojvodine reklame. Na svu sreću kratko traju, nema ih. Nedeljnik Vreme u novom broju. Dragoljub Žarković, doktore, kako je biti na Pinku? Intervju sa Aleksandrom Šapićem. Nema dogovora sa SNS-om. Zora Drčelić o izborima. Jet set liste iz frizerskog salona. Intervju sa Danicom Popović. Gomila laži, neuspeha i beznađa. Sonja Ćirić o našim pismima. Ćirilica, latinica. Milan Milošević o Vladimiru Visockom. Meteor nad Sibirom. Nedeljnik Vreme svakog četvrtka. Knjige u izdanju Nedeljnika Vreme. Aleksandar Ćirić, Igre u Olimpiji. Ivan Ivanji, Mađarska revolucija 1956. Teofil Pančić, Pilule protiv zaborava. Dragan Todorović, U tri lepe. Milan Milošević, Desna deca levih roditelja. Miloš Vasić, Moj muški život. Dragoljub Žarković, Napredna knjiga. Knjige možete kupiti u redakciji, boljim knjižarama, pouzećem ili preko interneta. U ovom zanosu u apelu, stigo smo do Vojvodine, profesore. Da, da. Ne bi trebalo da budemo deca. Dakle, šta je, a kada vi pošaljete signal dobre volje i potpišete briselski sporazum, da li zaista mislite da u Tirani i u Prištini ili u Vašingtonu da to gledaju kao znak dobre volje ili kao znak slabosti? Vi ćete reći pretorijom sa istorijom, ali iskustvo nas uči da kada jedna država krene da se odriče svoje teritorije, ona šalja signal o svojoj slabosti. Dakle, ako vi misleći albanski šovinisti da se zadovolje Kosom do Kopaonika, da neće postiti pitanje Preševa, Bujanovca, bili ste u Albaniji, imate to autoput od Drača do Prizrena i gore ka Mitrovici, gradili Amerikanci i Turci, kao u Nevadi, ovako pravo. To je strateška komunikacija. Dakle, ako ne branite Kosovo, možda ćete biti, ako se ne branite u Goraždevcu ili Velikoj Hoći, možda ćete se braniti u Sjenici. Ako ne u Sjenici, onda u Preševu, Bujanovcu. Ako ne tamo u Nišu. I konačno, Republika Srpska, oni koji guraju Veliku Albaniju, oni vide Republiku Srpsku kao provizorijom. Razumete? Svi ćemo mi da kažemo, ok, ajmo pravda. Cela Bosna i Hercegovina je provizor. Oni to tako vide. E sad, šta je ovo? Svako bi ovdje rekao, ok, dajte jedan princip. Je li princip etnički? Onda pravite Veliku Albaniju, Republika Srpska se pripaja Srbiji. A oni kažu, ne, ovamo idemo na Veliku Albaniju, a ovi će se utopiti u Bosnu i Hercegovini. I ovo, ja to znam, pažljivo čitam i ovine knjige. I ovo je sklon logici. Ako kažete ovo, onda ovo. Dakle, ovdje nemate nikakvu logiku. Razumete? I konačno moram samo da kažem ovo. Nije ovo pledoaje za etičko čišćenje. Znači, mi moramo da shvatimo da ukoliko Kosovo ostane u sastavu Srbije u ovoj ili onoj formi, zajednički život, koliko god to u ovom trenutku zvučalo utopijski, je zakon budućnosti. Dok mi i Albanci shvatimo da neće Amerikanci ni Rusi da brinu za našu decu, danas se deca mnogo zloupotrebljavaju, znate, nego mi, znači, albanska deca, srpska deca ostaju zajedno. Jesu svi istoričari skloni ovo malo proširenom pogledu na... Većina. Većina, da. Ne mislim da sam ja u manjini među istoričima. To hoću vam kažem. Dakle, poruka je Balkan balkanskim narodima. To je poruka Jovana Skerlića. Nazvaste me desničare malo pre. Nisam ja. Ali Ilije Garašanina. Ali Ilije Garašanina Mihajlova. Znači, mi moramo da razgovaramo sa Albancima. Dragi gledalci, jel da da nisam ja rekao? Desnice i levice, jeste. Dakle, to je poruka. Moramo da naučimo živimo zajedno. Moramo da razgovaramo. Ako neko misli da je moguć kineski zid između nas i Albanaca, vara se. U ovom trenutku to je utopija, ali to vam je zakon budućnosti na toj ideji građana Jugoslavije, koja je neslavno prošla. A pitanje je da li moralo tako da bude. Znači, kosovski pitanje, to je regionalni problem. Mi mislimo da su to mi Albanci, to je Makedonija. Ja mislim da to je evropski problem. Pa evo vam Španaca. Samo još ovo da vam kažem. Španska reakcija je vrlo
Znakovita. Tako je. Dakle, imate, dakle, to je pitanje Republike Srbije, opstanka Republike Srbije, Republike Srpske. Ali to je pitanje regiona. Ako vi pustite Kosovo, vi ste prvi krenuli u stvaranje Velike Albanije. Šta će biti sa Makedonijom? Milo Đukanović neće da živi korenično sa Galapagosa. Jednog dana će da ode sa scene. Šta će biti sa Crnom Gorom? Mislim da ono to nije ubeđeno. Verovatno traži neki način da opstane duže. Čak i Grčka. Znači, šta fali dakle, Milo, on zaokružio državu čovjeku. Da, ali šta će biti kad on ode sa Crnom Gorom ako krenete u stvaranje Velike Albanije? Znači, pitanje Kosova, to je pitanje regionalne stabilnosti. Vi odvaljujete prvi kamen. I vi iz Srbije krećete u stvaranje Velike Albanije. To je zabluda da Crna Gora ima ozbiljan problem sa Albancima. Boga mi, treba doći u Crnu Goru da razgovarate sa Crnogorcima etničkim. Ima to, kako reaguju na to? Ima tu problema. A pitajte Makedonce. Dakle, vi ste pustili Kosovo. Makedonija, vi krećete u razaranje Makedonije. Makedonija je drugo. Ovi znači, imaju... Pazite, znači vi u kosovskom problemu možda razgovarate na tom bazičnom građanskom i etičkom nivou. Možda razgovarate sa stanovišta real politike međunarodnih odnosa. A to vam je opstanak Srbije kao države i mir u regionu. Možete razgovarati sa stanovišta toga da je Kosovo sveta zemlja. Za mnogo, znači, mi kad kažem Jerusalim je sveti grad za muslimani i jevreje, vi ćete reći to je okej. Okay. Kad vam kažem Kosovo i Metohija je sveta zemlja. A ko kaže da ćemo reći da je okej? Pa evo, neko će reći. Ne želiš da uvrediš jevreje. Ali kad ja kažem Kosovo je sveta zemlja za Srbe, tebi je to malo desnica, ne, klerikalno, to je, dalje. To je, to je tako. To je tako. To je Mišo... Znači, imate nekoliko nivoa. To je sad sveta zemlja prejaka reč. Pa možda to vama prejaka, ali meni nije. Znate? Za vreme, mi ovo zbilja pokušavamo dijalog taj da napravimo i onda i kroz novine pišu ljudi, iznose svoje mišljenje. I prošle nedelje je bio Nenad Popović, predsjednik ove stranke, da, ministar za tehnologije i inovacije. I on to, Kosovo je srpski Jerusalim. To je ono... To je Vuk Brašković govori. Zašto? Zašto? Šta je tu sporno? Imate puno ljudi koji u to veruju. Pa znači oni veruju, vi recimo ne verujete. To je to. Ama nije reč o veri i ne veri. Nije, mislite, nije tako? Ja mislim da to baš nije. Ali pazite, to je vaše pravo da imate, svaka nacija imate konstitutivne mitove. Znači, Amerikanci kažu Broad Mayflower. Pa su se oni kao iskrci. Vi kažete, ljudi, nije sve tako. Znate, Englezi imaju kralja Artura, imaju sve do Churchill. Sad vi možete reći, to vaš kosovski zavet, to baš i nije tako. Pa tako je. Verovatno ste u pravu da to tako nije bilo u istoriji, ali svaka nacija ima konstitutivne mitove. Ja se s tim to slažem. To su plemena u Amazonu, to su američke države, ali, to su i Srbi. Ali razumete? Mitovi se čuvaju u srcu i u glavi. I kao što Kosovo nije do 1913 bilo deo... Da, do 1912. Jasno. Da, da. 12. Dakle, 12. Dobro, prvog balkanskog rata. Dobro. Dakle, nije bio dobro deo Srbije, a bio je deo konstitutivnog nacionalnog mita. Tako je. Tako isto može biti deo konstitutivnog mita i 2013. koja je prošla i 2033. Da. A da mi napustimo a da Kosovo nije deo Srbije. Ali vidi. Jednostavno, to je pitanje mita koji je osnova, da, jedne nacionalne svesti. Tako i koji je delatna snaga politička. Ali to ima veze sa Lazarom Hrebeljanovićem i tvojim imenjakom Obilićem, da, a nema mnogo veze ni sa Milošem Kovićem, ni sa Jovom Bakićem, ni sa Aleksandrom Vučićem. Pite Amerikanci u njihovim, znači, pogledajte američku kulturu, pa sve je mit, hollywoodski mit. Pogledajte tu produkciju mitova. Znači, kada ljudi donose političke odluke, njih pokriču emocije. Pa i da, pokriču ali, i ovo, a onda imaš realitet. Ali, i sreće se sa realitetom. Pa znam, razumete? Ali... Dakle, i ovo, kada govoriš o 912. Ti imaš pad despotovine u 15. veku. Imaš 1912. Imaš, pazite, mi govorimo o tome kako su Jevreji 2000 godina čekali da se vrate u svetu zemlju. A zaboravljamo da Srbi, taj svoj mit, zovimo ga mitom ili zavetom, oni to recikliraju, evo da upotrebimo tu reč, 400-500 godina. Da bi se onda vratili, vi gledajte ikon iz vremena mogu... Pećke Patriarhije, svuda je Lazar. Ali, šta vam govorim? Govorimo o delatnoj snazi mita. Ali Mišo, veći, to poceniti. Veći deo tog vremena Kosovo nije bilo u Srbiji. Nije, nije. Ali prema tome, Kosovo ne mora biti deo Srbije, a da kosovski mit bude deo nacionalnog mita. Ne, pazite, u tada ste videli su dani slušanje teritoriju Osmanskog carstva i oslobodili, tu Albanci bi rekli osvojili tu teritoriju. A ovo je sada de jure deo Srbije. I vi sad hoćete da pustite svoje građane to i Kosovo polje kažete, ok, ali mi ćemo to donositi u srcu. Nije da država to ne, ovo je ajde, realizam. Može jedno pitanje. Može. Čiju vlast Srbi na Kosovu trenutno poštuju?
Srbi na Kosovu su prisiljeni da poštuju vlast kosovskih institucija. Naterani da traže neka priča. Pa nije formalno, ništa nije završeno. Nije ovo Fukuyama. Ajde. Formalno, Miš, oni poštuju vlast kosovskih institucija. Naravno. Faktički, na severu Kosova poštuju vlast tog Radojičića za koga smo čuli. Ja sam evo sad čuo, nisam za njega ranije znao. Znao sam za Zvonka Veselinovića već unazad koliko godina. I mi ćemo sad da kažemo to realno stanje. I to je realno stanje. Dakle, Srbi na Kosovu poštuju vlast formalno kosovskih institucija, faktički srpskih mafijaša na severu Kosova. I to traje godina. Dobro. Srbija na to apsolutno ne može da utiče. Kako bre? Pa znaš ti koliko ima načina da utiče na to? Vidi ovo. Ti kažeš ne želimo da uđemo u istoriju kao narod koji etnički čisti. Imate albanske šoviniste koji su očistili preko 200.000 Srba sa Kosova i Metohije. I sad će neko kaže to je realno stanje. Pa nije to realno stanje na terenu. To je zločin. Dakle, ti ljudi imaju svoje ljudska prava. Da je zločin. Oni imaju svoje ljudska prava. Oni imaju svoju imovinu. Da vidimo šta je sa imovinom Republike Srbije tamo. Onda šta je? To je imovina, Mišo. To bi trebalo da se rešava. To radi, znači nemojte, ako kriminalci vladaju severom Kosova i ovo, i ako vladaju tamo godinama, to nije legalno stanje. To je pitanje ljudskih prava, to je pitanje pravnog sistema, to je pitanje bazičnog morala. Kad se pomenuo pitanje imovine. To nije bilo pre 500 godina. To je bilo pre 99. Tu imaš imovinu pobednika u ratu. Odnosno Veslija Clarka lično. Tako je, čovjek je došao i uložio u... I razni drugi. Da. Dakle, to su zločinci. Tu ćemo se na dvojica lako složiti. Volim sam ovo čuo. Dakle, to su zločinci. Da. Ali ti zločinci... Zaslužuju... Imaju imovinu tamo koju mi ne možemo vratiti. U ovom trenutku. A onda imamo naše mafijaše. Uslovno naše. Dakle, oni su naši samo zato što pripadaju srpskoj naciji kao i nas dvojica. Inače, između njih i ovih albanskih mafijaša nema nikakve razlike. Dobro, samo što su albanski mafijaši pobili... Zvonko Veselinović, da li će on da batina ovamo ili onamo, ili Radojičić i takvi, da li će da šamara... ovog koga je Vučić stavio na čelo srpske liste ili tamo za gradonačelnika Mitrovice. Za predsjednika opštine, navodno. Šta god. To je sve navodno. Dakle, to su jednostavno stvari o kojima mi govorimo. Naravno. Dakle, čitava priča o Kosovu, koju ti pričaš, meni je jako bliska. Ja sam uz gusle odrasto i topuz držim uz uzglavlje. To volim da ću. Osjeća se to, ali od toga nema mnogo sreće. Dakle, mi možemo da guslamo koliko god hoće, ali stvarnost na terenu je takva kakva. Jovo, ti si vrlo lepo uveo naš, vratio naše društvene nauke priču o ideološkoj hegemoniji, Gramsijevu. Znači, sada se nama nameće priča, kad kažete Kosovo, vi odmah kažete Veselinović, kažete bezvlašće na severu Kosova. Zašto ne kažemo 600 građana Republike Srbije u Goraždevcu, kojih je oko 100 dece? Zašto ne kažemo Orahovac, u kome su naši ljudi svedeni u geto? Zašto ne kažemo Velika Hoča i ovo? Idite sada na proslavi Svetog Save u crkvu, idite u Dečane. Pa Dečani pripada, to je UNESCO, to je vrh evropske svetske kulture, možda sam emocionalan sada. Ja se slažem. Znači, nametuta me priča, kaže, duple plate. Pa idi živi tamo da vidiš, dupla plata, pa to najmanje što možda dobiješ da bi preživeo. Kaže, kriminalci severu Kosova, da. Ova država ih je predala kriminalcima jer je potpisala briselski sporazum. I pre briselskog sporazuma Zvonko Veselinović je predio. Tako je, ali sa prethodnom garniturom, je li tako? Ma nema veze, garniture su promenili. Nema veze. Dakle, vi ste potpisali briselski sporazum, povukli ste policiju i sudstvo sa severa Kosova i prepustili ste to stanovništvo kriminalu. Pa o čemu se... I onda sad molite Hašima Tače da spuste se, vratite, da sprovedete... Kaže ovako, to izgleda na praktičnom nivou ovako. Moja sestra od tetke odavne otišla u Niš i tamo i umrla je majka. Kremirana u Beogradu, sahranjena, položena urna u Nišu. Inače, žena rođena u Zvečanu, tu odrasla, bila ugledna. Zvečanu? Da, u Zvečanu. I nema šanse da se sahrani, jer to grob je gde su Žarkovići sahranjivani decenijama, ne postoji, to je sve razrušeno i to. Ko će da je sahranjuje u Rudarima gore, tamo niko ne ide, ni osim, ne daj Bože, kad... odeš negde. I sad ona mora da obavi, ona neće se vraćati tamo, hoće da proda tu kuću u Zvečanu, u samom centru Zvečana, lepa, i zove sudiju da je pita drugaricu. Da je pita oko ostavinske rasprave. I ova kaže, dođi odmah prekosutra.
zašto dođem prek sutra? Kaže, za 5-6 dana, kaže, mi predajemo sudstvo. Kosovo. Kosovo. I kad će ti slučaj biti rešen, dok sam ja tu, mogu da ti nešto, da ubrzam i da probam da ti sredim. Tako izgledaju praktični problemi. Jeste. Ljudi. Nezaposlenost. Šta nezaposlenost to je? To je endemska nezaposlenost. Ja sam upoznao... Čega dožive ljudi? Kuću moje tetke čuo je neki baba Mara, neka ličanka. Lička kolonija je jaka bila u Mitrovici zbog rudnika. To su ličani dolazili, korudari, žandari, šta to, oni su već to radili. I sad neki mučenik, njen rođak, on je proteran bio iz Like, ono, kad je krenula Oluja i to, i ovi ga sprovedu lepo na Kosovo. Pošto on ima tu rođaku tamo, on ode na Kosovo, njega protere i odande. I sad se on lepo vrati u Liku, ima dve krave neke, nešto to pokušava da živi, ali on i dalje zaposlen u Trepči i prima platu. I dođe jednom u 2-3 meseca da pokupi tu platu. Je li prodao to dole? Ko je? Pa to je li imao neko imovinu? Nije ništa imao dole, bio izbeglica na Kosovu. On je iz Tiganja skakao u vatru, pa se iz vatre vratio u Tiganje. To je to. Ali prima platu dole. I to je, mislim da to onako, tim ljudima treba posvetiti pažno, pomoći im na neki način. Ali tu nema ni traga od države, to se ne plaća ni struja, ni voda. To je došlo do jednog civilizacijskog raspada u smislu državne organizovanosti. Naravno, to su institucije Republike Kosova, kojima su oni predati. Da, ali dok su još... I pre toga. Pre toga, dok su institucije obnašali srpske organi, to je krenulo bilo. Pazite, mi smo, pa znate kako, neko ko dođe iz Brisela u Beograd, reći će vidjeti kako i Beograđani žive. Pogledajte kakve su im ulice, pogledajte kako ljudi ne poštuju zakone u Srbiji. Znate šta, tu su vam dva ekstrema. Jedno su ovi iz Beograda koji kaže, oni primaju duple plate, to je sramota, uzmite im te plate, oni su ovo ono. Znači, to su oni koji brinu samo za sebe, pa živi ti dole u Orahovcu. A drugo su turbopatrioti koji kažu, oni se slikaju sa italijanskim okupatorom i tako dalje. Pa s kim će da se slikaju? Oni su u rukama NATO pakta i Kejfora. I kako ljudi da se zaštite? To vam je kao ono NDH. Pa kao oni su sređivali. Naravno da su Amerikanci tamo okupatori i zločinci. Potpisujem ovo što je rekao Jovo Bakić, kolega sa levice. Ali kako Srbi u nezavisnoj državi Hrvatskoj da prežive? Pa šta će, ako ih italijanski okupator spasava od ustaša? Pa naravno da će budu sa italijanskim okupatorom. Ali to ne znači da ovi nisu okupatori i zločinci. Srbi na Kosovu su u toj poziciji. Moramo da shvatimo šta je perspektive tih ljudi dole. Znači, ni turbopatrioti beogradski. Italijani su spasavali Srbe i na Kosovu. Pa naravno. Pa sada su i spasavali. Znate koliko su italijanski vojnici spasavali dečani, dečance. I ne samo dečance. Dakle, nije to turbopatriotizam beogradski. Mislim da to tako treba i da ostane. Ali bi moglo da ostane i pod nekim sporazumom Srbije i Kosova. Ja lično mislim da zamrznuti konflikt ide na štetu Srba dugoročno. Samo razmislite šta je alternativa. Istorijski gledano. Evo, alternativa je uništenje te populacije s 120.000 ljudi u sastavu Kosova i velike Albanije. Alternativa je očuvanje te populacije, strpljivi, uporni, verovatno dugoročni, višegodišnji pregovori na koji bi velike sile obavezala Albanca da poštuju taj dom. Joj, pa vi znate koliko će to da vredi. Znači, vi povlačite državu i onda kažete, a sad ćemo da se brinemo o vama, umjesto da ostanete tamo. Ali baš zato što će Srbija napraviti određene ustupke, mogle bi se dobiti policijske i vojne snage koje bi mogle obezbeđivati manastire, gde bi zapravo manastiri bili... Nekav status modela. Funkcioniše to tako. Ja mislim da ne funkcioniše. I druga stvar gde bi zajednica srpskih opština umjesto mrtvog slova na papiru bilo nešto što postoji. Znate što je zajednica srpskih opština? To su dobili Srbiju u istočnoj Slavoniji, zapadnom Sremu. Idite u Vukovar da vidite. Pa to vam je, oni dobiju ovako jednu zgradu kao što je ova vaša na periferiji Vukovara i tu snimaju ovako emisije. U podrumu se drže tribine. To vam je to. To vam je zajednica. Sad ovi naši, kaže, Briselski sporazum, kaže, dobit ćemo zajednicu srpskih opština. Ako im to jednog dana daju, to će biti velika pobjeda srpske diplomatije. To, ljudi, nije ništa. Znači, razumete, vi se zalažete za povlačenje Republike Srbije, a onda kad se povučete, vi ćete biti to ima. Republika Srbija se nije povukla, ona je odavno oterana. Oterana. Pa ona, pazite, ali imate otvoreno pitanje. Kako da je vrati? Evo kako. Pitanje imovine.
osnovnih, da li, je li to pitanje ljudskih prava? Je to pitanje legalizma? Dakle, imovina tih ljudi koji su proterani, šta je sa tim? Pa to je Vojislav Koštunica pokušavao da objasni, pa mu nije uspelo. Pa o njemu nije uspelo. Možda će sutra nekome da uspe ili treće da uspe. Prosto ne vodi se tako i ovo. Dobro, dobro, ako će mi da računamo na dobru volju, pazite, ako neko veruje da se Velika Albanija ne stvara pred našim očima, ja verujem u pa to. Pa tome se, znači, oni će da pripadu Velikoj Albaniji i ovo. I onda će da prežive, da opstanu. Šta pitate njih, pazite. Šta je odgovor? Odgovor je sledeći. Dakle, u unutrašnjem dijalogu mora da učestvuju Srbi sa Kosova i Metohije. Njih niko ništa ne pita. Jeste primetili to? Pita. A crkvu pokušavaju da zaplaše tako što su vodili najstrašiju kampanju protiv mitropolita. Nisam ni pričao kako išla ta kampanja protiv mitropolita Amfilohije. Pazite, mi radimo na apelu i Blic odjapu dođe nekako do tog teksta i krene kome mu random 86. I krene da objavljuje fragment iz apela dok mi radimo na njemu. I kaže, mitropolita Amfilohije to napisao. I krene da ga napada. A ja, koji sam pozvao mitropolita Amfilohija i zamolio ga da potpiše taj tekst, ja cijele noći ne mogu da spavam, jao, što sam uradio? Pozovem ga ujutru, kažem, visoko preosvećeni, izvinite što... On, čovek, kažem, nemojte profesore, se uzbuđujete, ja sam na to navikao. Ja pošaljem molbu Blicu da se to demantuje i da se prosto autori apela potpišu. Oni odbiju to da objave. I onda imate ovu užasnu kampanju protiv mitropolita. Znači, oni pokušaju da ućutkaju crkvu. Oni pokušavaju da zaplaše crkvu i vladike. Dakle, pitajte crkvu šta misli o tome. Pitajte Srbe sa Kosova i Metohije šta misli o tome. Vratimo se onome što su evropski standardi, građanska prava. Što ti ne daju da ideš na RTS? Da, da, da. Nešto mene zovu, ne znam. Ali evo dok imam vas, pazite. Moraš malo mekši da bude. Nastupam na lokalnim televizijama i nastupam ko Žarković. Ja sam Vuletića lepo pitao kad ćemo, ja i ovaj, kako se zove? Antonić. Kad ćemo ja i Antonić na RTS? On kaže, ja s uređivačkom politikom veze nemam. Ali vidim da je on pozvao lično stranke da se trećeg pojave na sastanku, da se dogovore oko zastupljenosti. Prema tome, ti predloži, pošto si 10. na listi DSS, ako ne grešim, tako? Ne znam čak ni koji sam. Ja mislim da si 10. Ja sam novinar, ja moram da znam. Da, da. Kad bude nešto DSS dobio svoje 2 minuta, idi ti prosto pa malo... E, pa ja sam predsjednik političkog saveta. Brinemo o ovim stvarima, znači kampanje i tako dalje, to ostavljam stranci. Nema veze što su beogradski izbori, šta je, kakve veze. Moje je da kažem se, da pitam urednika Radio Televizije Srbije informativnog programa, kada će da da ostavku? Znate šta, ovo je, gospodo, imam jednu lošu vest. Meni se toliko sviđa da pričam s vama, imamo još 3 minuta, kažem. Da, da. Samo ovo, sajt ne odustajemo, sajt ne odustajemo RS, ne odustajemo RS, pozivam građane da potpišu apel za odbranu Kosova i Metohije. To je u redu. To smo trebali u reklamnom bloku, ali dobro, aj sad promak. EPP. Meni se dopadaju ljudi koji su potpisali taj apel. To je dovoljno. Neki od tih ljudi. Dakle, ne svi, naravno. Ali neki od tih ljudi mi se dopadaju, kao i moj prijatelj s kojim danas ovde sedim. Ali tu važi ono Aristotelovo, da mu je Platon drag, ali da mu je istina još draža. Ja se bojim da je taj apel duboko zadocnio. I da je to kao kada bi ljudi pokušavali nekoga ko je mrtav 20 godina da pokušaju da ožive. Ima to 120.000 živih ljudi, građana Republike Srbije na Kosovu i Metohiji. Nisam govorio o tim ljudima, nego o metaforičnim. Svejedno, svi ti ljudi. Nije gotovo. Tako da... Nije, a Levica nije bešćutna. Ona ga i... Pa to je... Osjećaj prema življa. Mogu ja za kraj jednu anegdotu... Pa nije to poenta, nego meni to jedna od najslađih anegdota, pošto ja imam tu micu, ja osjećam taj kosovski zavet na neki način. I kaže, direktori Trepče do 60. neke uvek bili neki inženjeri, ozbiljni ljudi, Srbi, Crnogorci, školovani. To i postave politički veli devu za direktora Trepče. Prvi političar koji se našao na čelu Trepče i ide pokojni kolega iz Nina, Sveta Spasojević, da ga intervjuiše i čekaju tamo ko je nekad bio u Trepči, ima onaj pokretni most gde se izlazi iz upravne zgrade i to se ljulja ovako i njih dvojica, vodi ga Ljuba Mihajlović, poznatiji kao Ljuba Šiptar, potonji direktor komercijalne banke, tada dopisnik neki novosti i čekaju devu na tom mostu. Ljuljajući mostu. Mostu, da, i ide deva kući
I kaže, Ljuba, kaže, šo gde, a ova moj kolega iz Beograda, Sveta Spasović iz Nina, ugledno, e, baš mi je drago, je to. Kaže, on bi nešto da te pita o Trepči. Kaže, veli deva, šok, šta ti znaš o Trepči? Kaže, pa iskreno, kaže, pa ne znam mnogo. Pa šta da pričamo, ja magarac, ti magarac. E, tako je malo to oko Kosova počelo, tim političkim opuštanjima, popuštanjima, gubljenjem srpskog interesovanja. Ta mitologija o nekim ogromnim bogatstvima rudnim na Kosovu i to je ono, to kako mali Đokica zavišlja modernu ekonomiju. Oni, Wesley Clarka, što mislim? Ma, on ima i lignita. Wesley zna šta radi. Wesley zna. Wesley pa, je informis. Pa dobro. Ja se ne bih mnogo uzdao u njegovu intervenciju. Da. Šta, ima lignita koji će onako bude zabranjen za 20 godina. Tako da, nema tu. Nema tu ničega. Meni je ogromno zadovoljstvo da sam razgovarao s vama. I ako mi kolegijom odobri, ja ću opet da vas pozovem za dve nedelje, mislim, da vidimo šta je bilo sa Apelom. Serijal razgovor. Pozovite nekog iz vlasti. To bi bilo, znači, mi i još neko oni, ovde... Oni su meni lepo rekli, pa ju, oni su čuda. Ja im rekao da učudno kaže ju, a pa to sam im pominjao. Kaže, ju, znate kakav je nastav prema vama. Postavim, mislim, reči o dijalogu. Pa mi hoćemo unutrašnji dijalog. Da, mi hoćemo unutrašnji dijalog, oni imaju stav. Dakle, prema tome, vidimo se u nekom boljem svetu, a mnogo mi je drago da ste bili gosti vremena. Hvala vam. Zahvaljujem. Hvala.